vratite nam normalnu vojsku, normalnu državu. Skinite zakon o pedirima, o lesbejkama. Uradite nešto povodom narkomanije. Spasite mladost. Dolf Pospiš je zbog ovog i drugih incidenata povezivanim sa izazivanjem verske, rasne i nacionalne mržnje u zatvoru proveo više od 3 godine. Upoznajte Dajanu. Ona kaže da je neonacizam njena ružna prošlost i faza u kojoj je kao nesigurna tinejdžerka bežala jer nije mogla da prihvati sebe onakvu kakva jeste. Ja sam izmislila sve te likove zarad svojih nezadovoljstava, frustracija i kompleksa. Ne postoji ni Dolf, ni Adolf, ni Rudolf, ni niko, postoji samo Dajana. Dajana kaže da je oduvek znala da je žena, ali je zbog osude društva potiskivala svoju pravu prirodu, prikrivajući je ekstremima. Nije lako se objasniti, povučeš se u sebe i mrziš to i počne toliko da ti smeta da počneš izgubiš sebe. Pravilo mi je haos prvo u glavi, ono u pubertetu, šta sad, ja sam svesna toga i osjećam se, a ćutim, osjećam se kao žensko, nemam kome da kažem, pogotovo pre koliko, 10-15 godina i više, nemaš kome da kažeš, da se požališ, da nešto, okolina je ovde ortodoksna i to tek tad nisu još razumeli. Danas Dajana uzima hormonsku terapiju i polako svoj fizički izgled prilagođava slici kako se osjeća. Hrabro korača ulicama Novog Sada i nosi se sa svim neprijatnostima kojima biva svakodnevno izložena. Bilo je napada. Bilo je nekoliko puta nekih napada, da kažem i pesničenja, da se ja borim i ne dam se. Znači, ako sam ja već bila takva koja sam sebe mrzela i suzbijala se i ispoljavala takvu neku agresiju, mogu sad da se okrenim, da se borim i za sebe i za stav i za to što sam i ko sam. Iako se oslobodila stega, paradoksalno danas joj je daleko teže nego ranije. Naime, Dajana je beskućnica. Prijatelji su je se odrekli, a članovi porodice izbacivali iz stanova u kojima je živela. Zbog činjenice da nema trajno prebivalište, ne može da se prijavi za operaciju promene pola, niti dovoljno novca za redovno uzimanje hormonske terapije. Ona danas traži posao, ali poslodavci joj zbog izgleda okreću leđa. Miodrag Sovilj, N1, Novi Sad.